A je li seksualno zaista tako ne rešiva tema? Seksualno se totalno ne rešiva tema. Totalno je tako, zato što je prirodno tako postavljeno. Mozak je tako postavio. Cela vrsta primatska, naša, znači ljudska, homo sapiens, sapiens, je postavljen tako da je seksualnost ne rešiva. Ne može da se reši, na primjer, odnos između muškarca i žene. Kada bi se rešio i sve dovelo u harmoniju, stalo bi razmnožavanje.